Odbojkaška 2019. godina završena je jubilarnim 10. novogodišnjim festivalom odbojke koji je održan u Novom Sadu. Na turniru je učestvovalo 100 ekipa iz zemlje i inostranstva. Utakmice su se odigrale u 4 sportska objekta na 10 odbojkaških terena. Za 3 dana odigrano je 307 utakmica, a utakmice je sudilo 62 sudija. Tako jedan ovakav turnir izgleda iz perspektive odraslih, kojima je statistika bitna. Međutim, iz perspektive dece, odnosno pionire i pionirki, kadeta i kadetkinja, novogodišnji festival odbojke je nešto sasvim drugo. Oni su tu došli na prvo mesto da igraju odbojku, a onda da se druže, navijaju, raduju, pobeđuju, nauče da gube i naravno da se onako tinejdžerski pokažu. Devojčice su se kao i obično stidele kamere, dok su dečaci navodno hrabro pozirali. Neko se izdvajao po igri, neko po zanimljivom dresu, neko po frizuri. Neko je želeo da proba kako će to biti jednoga dana na nekom velikom takmičenju kada se izlazi na teren. A nekoga je bilo briga za sve. Treneri bi voleli da su dečaci nakon odigrane utakmice gledali utakmice svojih protivnika, taktike radi, ali su se dečaci nekako prirodno okupljali da gledaju devojčice. Zašto ste vi u prvom redu? Šta se gleda ovde? Kupi se neke fore? Odavamo naše devojke. Kako misliš vaše devojke? Pa naše devojke. Ne naše kao u vezi, nego iz našeg grada. Mlađe su. Iz našeg su grada, pa moramo da se podržavamo. One su nas podržavale, sad je red da mi njih. Je bilo dozvoljeno da gledate druge timove? Pa nije. Nije, a? Tukli bi nas. Da čujemo od kapitena kako je prošao ovaj turnir za vaš tim. Pa, izgubili smo godine u finalu, potrudili smo se, ali ipak smo drugi. Sada radimo, bit će bolje. Vam donao nešto drugo ovaj turnir, osim prvog, mislim, tog drugog mesta? Veliko iskustvo u odbojkaškom smislu sad, to je to. Samo odbojkaško? A, dobro, sad nećemo, sada baš. Evo, pitajte njega, on je glavni za to. Upoznali smo mnogo različitih drugara sa različitih strana ovog sveta. I drugarica, sad što, ne smije da se pohvali. Ćutimo o tome. Prišite video! Izgleda da je na ovom novogodišnjem turniru važilo ono pravilo šta se desilo na turniru, ostaje na turniru. No shvatili smo da je podrška izuzetno važna, pa smo uočili da te podrške ima na svakom koraku. Da čujemo, gospođice sudija, kako ide ova utakmica? Dobro, dame i gospodo, na centralnom terenu. Odlično. Počeli su vreme za finale. Pričajte s njim, pričajte s njim. Koga ovde gledate, za koji tim navijate i ko je bolji? Pa mi navijamo za Crnjanski. Mislim, navijamo se i za jedne i za druge trenutno ovde. Ko ovde bi igra protiv koga? Pa svi zajedno igramo. Kako to? Pa lepo, mi smo mnogo opasni. Po čemu ste to? A ti si najopasniji. Napadajte me, ne napadajte me. Čega si ti tako opasan? Pa vidite koliki sam ja. Dobro, da li se ova utakmica odigrava zbog ove tri devojke što sude? Da. Obavezno. Da. Samo zbog njih. Meni se sve tri sviđaju. I ja moram ovde da se dokazujem. Bilo je mnogo polja na kojima se trebalo dokazati tokom ovog turnira. Dok je neko osvajao poene na emotivnom planu, neko je izgubio poene na odbojkaškom terenu i trebalo je da se suoči sa porazom. Čemu suze? Pa, mi smo se trudili, ali, mislim, želeli smo, prošle godine smo bile druge i želeli smo ove godine. Želeli smo ove godine da budemo prve s svim srcem, ali ne može. Bolje su čestiti na pobedi, ali ne znam. Šta mi je rekao trener? Pa trener rekao da je drugo mesto uspeh i da trebamo svim srcem da damo i da pobedimo, ali pokušat ćemo i sledeće godine. Odustajanja nema, a to dobro znaju i kadeti i kadetkinje koji su igrali veliko finale ovog turnira. Njihov izlazak na teren je zaista bio spektakularan, kao na onim velikim takmičenjima za seniore, uz gromoglasnu najavu voditelja i plamen.
U finalnoj utakmici kadetkinje omladince iz Novih Banovaca pobedile su odbojkaški klub AS iz Batajnice. Pa, bilo je veoma interesantno i ekipe su sve dobre, konkurencija je dobra i ono, trudile smo se dosta i mislim da smo zaslužile da osvojimo ovaj turnir. Kažu tvoje saigračice da bi nekoga trebalo pozdraviti. Ja moram. Koga je kapitenka htela da pozdravi, a stidi se da nam kaže? Pa, ovaj... Branka, kapitenu vas nema da kažemo. Dečka. Evo, dečka. Joj. Pozdravi Petra Vukjelića. Ćao. Ćao, Pero. Ovo je Petar Vukjelić. Bravo, Petra, imaš jedan veliki pozdrav od ekipe tvoje devojke. Hvala na pozdravu. Šta bi trebalo da kažem? Mašem i ja njoj. Čestitke sve na ekipi i pogotovo njoj i nemam šta još da kažem. Hajde, idi u čestitke. Hajde. Ne smijem. Trener je, trener ne dozvoljava. Stvarno? Pa, tako je. Izgleda. Ne gleda, ajde. Ajde, brzo. Finale u konkurenciji kadete igrale su ekipe Srem Iton iz Sremske Mitrovice i ekipa Vojvodina NS Seme, koja je uspela da osvoji ovaj turnir. Pa lepo je bilo stvarno, stvarno dobro organizovan turnir. Čekaj, ne mogu, moram smislim nešto. Ne. Važno je da ti odbojka ide. Pa ide, ide koliko toliko. Ovo ćeš uvežbat? Uvežbat ću. Biće prilike, nadam se. A onda smo krenuli sa vežbanjem. Kako je bilo na turniru, pa... Stvarno je lepo bilo, upoznali smo nove drugare, stekli smo iz početka. I dalje vežbamo. Može iz početka? Na turniru je stvarno lepo bilo, upoznali smo nove drugare. Moja ekipa i ja smo suigrali za nastavak sezone. Imamo još juniorsko i kadetsko takmičenje, pošto neki od nas igraju dve kategorije, pa sadam da će dobro i to da bude. E, ovo je bilo dobro. A ono što je bilo zaista sjajno na ovom turniru jeste organizacija. Mi se upravo to trudimo, da ovaj festival ima tu neku dimenziju najjačeg i najboljeg festivala, to jest odbojkaškog turnira u ovom delu Evrope. Pokrajina je zaista stala uz nas. Odbojkaški savez Srbije na čelu sa gospodinom Zoranom Gajićem, pogotovo gospodinom Ivanom Kneževićem. Zaista, pogledajte na što liči ovaj Spence. Ovaj Spence nikada nije bio pokriven kompletan Taraflexom. Mi danas imamo 5 Taraflex pogleda, led rasvetu, propratne, infrastrukturne efekte i sve ostalo. Znači, nema šta da kažem. Pre same ceremonije dodele nagrada Odbojkaški savez Vojvodine uručio je priznanje za veliki doprinos razvoju odbojkaškog sporta gospodinu Vladimiru Batezu, pokrajinskom sekretaru za sport i omladinu, i gospodinu Ivanu Kneževiću, generalnom sekretaru Odbojkaškog saveza Srbije. Pehare i medalje najbolje plasiranim ekipama između ostalih uručili su Zoran Gajić, predsednik Odbojkaškog saveza Srbije, Vladimir Batez, pokrajinski sekretar za sport i omladinu, Đula Mešter, prvi potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije, Ivan Knežević, generalni sekretar Odbojkaškog saveza Srbije i gospođa Biljana Mihajlović, sportski direktor Odbojkaškog saveza Srbije za mlađe kategorije. Novogodišnji festival odbojke je deceniju postojanja obeležio na jedan zaista spektakularan način.